Zdravo i dobrodošli u moj podcast. Ja sam Marija Marković, profesorka srpskog jezika kao stranog već više od 10 godina i znam da ti je teško da nađeš materijale za slušanje. Zato sam napravila ovaj podcast da ti pomognem da razumeš bolje ljude oko sebe i da učestvuješ u svakodnevnim razgovorima. Zato uzmi svesku i olovku, skuvaj sebi nešto lepo i uživaj u slušanju. Odmori. Pa stiglo je i vreme odmora. Godišnji odmori, tako zovemo one odmore koji su najveći u toku godine, ali godišnji odmori uglavnom kod nas počinju u junu i traju u junu, julu i avgustu. Pa ako dolazite u Srbiju, ponekad možete videti da određene prodavnice ili restorani ili pekare, na primer, ne rade ili piše na vratima da neće raditi u nekom periodu zbog godišnjeg odmora. Ja verujem da većina vas zna da ljudi iz Srbije letuju u Grčkoj ili u Crnoj Gori ili u Hrvatskoj. Pa onda ako planirate i vi putovanje iz Srbije u neku od ovih zemalja, da znate da će biti baš velike gužve na granicama. Moram da priznam da najveći broj ljudi koje ja poznajem letuje u Grčkoj prvo, pa onda u Hrvatskoj, pa onda u Crnoj Gori. U Grčkoj svi vole plaže i more, vole hranu i takođe vole ljude. Kažu da u Grčkoj nije tako skupo kao što je, na primer, u Hrvatskoj ili u nekim drugim zemljama. U Hrvatskoj ljudi vole da idu na određena mesta i često putuju kolima, autom ili autobusom. Ponekada ljudi rade tamo tokom ove letnje sezone, pa ostaju tamo 3 meseca ili 4, zavisi od toga da li imaju vizu ili ne. I tokom leta mogu da zarade više novca nego ako ostanu u svojim gradovima u Srbiji. Oni najčešće rade u hotelima ili u restoranu. U Crnoj Gori sada ima baš mnogo stranaca i Crna Gora je prilično mala zemlja, tako da su jako velike gužve i ako planirate da idete tamo, samo gledajte da idete na plaže gde nema tako puno turista. Osim odlaska na more, ljudi takođe vole i da odmaraju na planinama. Pa tako ponekad kombinuju i more i planinu, a ponekad ko ne voli more ili ima alergiju na sunce, on ide samo na planinu. Na planini je vreme mnogo prijatnije nego u gradovima i ako dolazite posebno u Beograd, primetit ćete da tokom leta ima manje ljudi nego tokom ostalih meseci u godini, a takođe i imamo letnji red vožnje, pa tako autobusi, tramvaji, trolejbusi idu malo ređe jer ima manje ljudi. Ja ne volim leto u Beogradu nikako, nema mnogo zelenila i jako je vruće, posebno zbog saobraćaja je još gore i zbog asfalta, tako da verujem da svima prija odlazak u selo, na planinu, u neku prirodu, na jezero, reku, pa gde možete. Kada sam u Kruševcu, leti volim da idem na planinu koja se zove Jastrebac. Ova planina se nalazi jako blizu, samo 20 minuta kolima
i ima jako gustu šumu, tako da je hladovina, prirodna hladovina, vrlo prijatna i uvek je nekoliko stepeni manje tamo nego u gradu. Ranijih godina sam često sa društvom išla tamo, pa smo roštiljali i pravili piknik negde na planini, a često smo i samo šetali. Sve češće ljudi tokom leta odlaze i u druge zemlje, osim ovih koje sam pomenula, pa tako imam jednog kolegu koji voli da ide na sever, zato što tokom leta je baš velika gužva na primorju, blizu mora, pa tako on ide u neke hladnije zemlje. Tako sam i ja jedne godine išla u Budimpeštu, u Krakow i u Varšavu i zaista sam se odlično provela. Nije bila velika gužva ni u jednom od ovih gradova, a temperatura je bila mnogo prijatnija nego u Srbiji. Kada je leto, ja stvarno volim baš da odmoram. Nekako godinama radim u prosveti, na fakultetima ili kada sam radila u institutu, obično je leto bilo vreme za odmor, za kolektivni odmor, kada ove institucije ne rade, tako da sam navikla da leti se viđam sa prijateljima, idem na bazene, malo putujem, idem u selo, ali tada mi je sporiji tempo, volim da sam kod kuće, da nemam neke obaveze i da ne radim. Takođe, nije mi teško kada radim nešto malo, ali mi je naporno i toplo da sedim za kompjuterom ceo dan ili veći deo dana. Ove godine se uopšte nisam lepo isplanirala, nažalost, i ove godine ću u junu i u julu biti u Srbiji, ali moj omiljeni mesec za odlazak na more je definitivno jun, a takođe volim i jul, zato što je ovo početak sezone, dug je dan, vreme je odlično, voda je hladnija i čistija. I odlično je vreme da kada je početak odmora i početak odlaska, uvek volim da uzmem nekoliko dana da napunim baterije. Tokom jula i avgusta takođe ne volim da radim ništa posebno ako je mnogo toplo, jer se treba spremiti za septembar i početak nove školske godine. Ove godine ću najverovatnije ići na more u avgustu ili u septembru, ali najverovatnije u septembru kada je malo niža temperatura i malo manja gužva, kada počne škola, zato što semestar počinje u oktobru, pa ću imati bar nekoliko dana malo ranije. Na planine volim da idem generalno, ali kada je leto nekako uvek mi je žao da ne odem na more, zato što leti mogu da plivam i da ležim i da čitam knjige i da bukvalno ne radim ništa. Pored toga, volim i aktivan odmor, a to je ponekad samo šetnja i dugo hodanje, a može se desiti i da idem da berem maline u jedno selo, tako da se radujem tome jer obožavam maline i jedva čekam da stignu. Ono što svake godine radim, a to je ili da ja idem da berem ili naručujem maline od poznanika ili rođaka i onda, ne znam, oko 8 do 10 kilograma stavim u zamrzivač i onda ih imam tokom cele godine. Ovo sam uradila prošle godine i sa borovnicama i mislim da je to bila odlična ideja. I upravo sada su mi nestale i maline i borovnice, tako da jedva čekam da stignu.
Obratite pažnju kada kupujete proizvode ako ne živite u Srbiji, zato što često možete kupiti, na primjer, maline iz Srbije ili šljive iz Srbije ili neki miks šumskog voća gde imate maline, borovnice, kupine, ribizle, gde piše da je deo iz Srbije, deo iz Poljske ili iz nekih drugih zemalja. Skoro mi je drug poslao da je jeo srpske šljive u Grčkoj, i organske i obične neorganske, ali obratite pažnju ako niste do sada odakle su proizvodi koje kupe. I pošto sam rekla da ovog leta neću puno odmarati, imam nekoliko slobodnih dana na fakultetu sada krajem juna i te dane ću iskoristiti da se dobro pripremim za leto i da se odmorim. I onda bih želela da vam kažem da ću otvoriti 2 grupe tokom leta koje će početi sa radom u julu. Jedna grupa će biti početna grupa, pa ako imate prijatelje koji nisu nikada učili srpski, onda im javite ovo. Ova grupa će imati časove 2 puta nedeljno, a druga grupa koju ću otvoriti je grupa za srednji nivo, za sve vas koji ovo slušate. I ova grupa će imati časove 1 put nedeljno. Više informacija ću vam dati uskoro o tome šta ćemo tačno raditi, ali cilj mi je da nakon leta vaš nivo srpskog jezika bude mnogo bolji i uz ove materijale koje slušate, ali i uz časove gde ćete imati priliku da pričate i da postavljate pitanja, ali takođe i da učite stvari na sistematičan način koje niste znali do sada. Tako da ako ste zainteresovani, možete da popunite anketu ispod i da se prijavite, tako da ćete onda dobiti mail sa više informacija. Možete mi pisati i direktno na Instagram ili mi se možete javiti na mail serbianlanguagelab@gmail.com. Sigurna sam da ako ste odlučili da leto provedete tako što ćete učiti srpski jezik, onda je izbor odličan i ja se stvarno radujem da vam pomognem u tome i sigurna sam da ćete imati dobre rezultate posle kursa. Ako imate bilo kakva pitanja, pišite mi. Želim vam zaista lep odmor ako ste trenutno na odmoru i lepo leto i da ne zaboravite da pored toga što mnogo radimo i tempo nam je prebrz, da moramo da imamo i određeno vreme da odmorimo i ne moramo nigde da putujemo, prosto i ako ostanemo kod kuće i ne radimo ništa ili radimo stvari koje nas opuštaju i to ulazi u odmor. Radujem se da vas čujem i do sledeće epizode. Budite mi dobro.